Istorija jevrejskog naroda bila je povezana, skoro spojena sa istorijom Mađara već u ranim vekovima, a još više posle naseljavanja Mađara u svoju domovinu. U ranom srednjem veku istorija Mađara bila bi nezamisliva bez Jevreja. Još više od kraja 18. preko 19. do sredine 20. veka. Ako bismo iz naših krajeva i sela uklonili sve one građevine koje su projektovali, gradili i stvarali Jevreji koji su živjeli sa nama, i kada bismo uklonili sve kulturne krugove i istorijsko blago iz kulturne istorije Mađara koje dugujemo Jevrejima u Mađarskoj, onda bi mađarska kultura bila vidno mnogo siromašnija. Jevreji ne samo da su žrtvovali svoje živote i dali krv 1848. godine, između 1914. i 1918. godine, kao i u Drugom svjetskom ratu, već su također značajno doprinijeli privredi i kulturi, kako Mađarske, tako i Srbije. Ovo je još više istaknuto u slučaju Sente, pošto se ovdje može govoriti o velikom broju Jevreja do 1944. godine. I zbog toga, vlada Mađarske želi da neguje i obnavlja jevrejsku kulturnu baštinu ne samo u Mađarskoj, već i širom Karpatskog basena. Tako je od potpune devastacije spašena i u predivni kulturni objekat pretvorena nekadašnja mala sinagoga u Senti. Also felújítás az azt jelenti, hogy a következő nemzedékeknek meg fog maradni egy jellem, egy épület, egy üzenet, hogy itten egy valamikori zsidóság létezett, és a következő nemzedékeknek meg megmaradt az, hogy a saját belátások szerint használják ezt az épületet, de időről időre gondoljanak azok az emberekre, akik már nincsenek. Time su u potpunosti dobile na značaju prethodno izgovarene rečenice Potapi Arpad Janoša na otvaranju ovog objekta, kojem je novi život u potpunosti udahnula subotička kompanija U-Mall. Sa tradicijom dužom od 3 decenije, ova građevinska kompanija je dokazani izvođač restauracije sakralnih objekata, a njihova najbolja referenca koja ih je preporučila za ovaj posao jeste kompletna restauracija velelepne sinagoge u Subotici, koja danas predstavlja jedan od najznačajnijih i najlepših sakralnih objekata u Panonskoj nizi uopšte. Sinagoge su po pravilu predstavljale dokaz moći jevrejske zajednice u pojedinim gradovima i opštinama u Vojvodini, a koliko su bili značajni u Senti svedoči činjenica da ovaj grad nije imao jednu, već 2 sinagoge, od kojih je jedna, zahvaljujući razumevanju vlade Mađarske i spretnosti i umešnosti stručnjaka i U-Mola, spašena. Ali krenimo redom. Goran Levi u svojoj knjizi posvećenoj sinagogama kojih više nema u Vojvodini navodi da su sinagoge građene veće ili manje u skladu sa materijalnim mogućnostima i potrebama članova zajednice. U Vojvodini su sinagoge najviše građene posle 1867. godine kada religije i narodnosti u Austro-Ugarskoj monarhiji dobijaju ravnopravnost i tada su izgrađene najlepše i najveće sinagoge. Upravo te građevine, sinagoge, građene su i opremane uz velike napore i odricanje vernika. Međutim, sudbina tih sinagoga, nažalost, bila je surova. Drugi svjetski rat je naneo velike tragedije, usled čega su iščezle čitave generacije Jevreja. Okupator je zajedno sa domaćim izdajnicima bezdušno uništavao i pljačkao zgrade sinagoga u Banatu i Sremu. One sinagoge, koje su ostale neporušene posle Drugog svjetskog rata, a takvih je bilo u Bačkoj, stradale su pod novim režimom koji je dozvolio da se te lepe zgrade, biseri arhitekture, neodgovorno i nepromišljeno poruše i tako izbrišu posljednji tragovi kulturne i materijalne baštine jedne populacije u Vojvodini. Jevreji su se u Senti naselili oko 1700. godine, ali misli se da ih je bilo već i ranije. Na karti od 1797. godine nacrtana je parcela sa naznakom sinagoga, a u kartama od 1857. upisane su 2 oznake za sinagogu. One se odnose na 2 odvojene jevrejske opštine. Naime, godine 1855. deo članstva se izdvojio i oformio nezvaničnu Sefardsku opštinu koja je imala svoju sinagogu. Tada je u Senti bilo nešto preko 500 Jevreja. Zgrada je građena u neobaroknom stilu, pravougaonog je oblika i leži u uzdužnom položaju od zapada ka istoku. Glavni ulaz za muškarce je sa zapadne strane u predsoblje, a na severnoj strani je ulaz za žene.
Niže u predvorju je molitvena sala. Na istočnom kraju molitvene sale nalazi se Kovčeg Zaveta. Dana 4. septembra 1928. godine Hasidska sinagoga je svečano otvorena zajedno sa Talmud Torom i tri učionice. Svečanosti Hanuke prisustvovao je i rabin Moshe Dojči iz Hasidske zajednice u Subotici. Sa dolaskom rabina Mošea Teitelbauma u Sentu došlo je do buđenja u Hasidskoj zajednici i Hasidi su pohrlili iz okolnih zajednica kao i iz zajednica u Mađarskoj da učestvuju u molitvama i večerima koje je držao. Zajednica Sente je uništena u holokaustu kao deo holokausta mađarskih Jevreja. Sam rabin, Teitelbaum, je spašen, ali je cela njegova porodica stradala. Posle Drugog svjetskog rata zgrada je eksproprisana od strane vlasti, predata lokalnoj vlasti i korišćena kao sportska hala. Decenije takvog korišćenja i zub vremena uzeli su svoje, sve dok iz opštine Senta i Mađarskog nacionalnog saveta nije krenula inicijativa da se ovaj objekat obnovi. Na veliko zadovoljstvo Senčana, jevrejske i mađarske zajednice, ta inicijativa je prihvaćena. Prema rečima predsjednika opštine Rudolfa Ceglediya, lokalna samouprava je preuzela obezbeđenje projektno-tehničke dokumentacije, nadzor za izvođenje radova i priključke na komunalnu infrastrukturu, dok je vlada Mađarske izdvojila 220 miliona forinti ili oko 620 hiljada evra za realizaciju projekta. És hát ez az épület most visszanyeri eredeti szépségét külsejébe, belsőleg pedig egy új tartalommal bővül a kulturális kínálat a városunknak, hiszen egy képzőművészeti kiállítást teret kapunk, és egy kisebb rendezvények, komoly zenei rendezvények például megszervezése alkalmas területet kapunk. Természetesen az udvar, a park részlet kialakításában ez az egész szépet és a környezet is szebb lesz városunknak ez a területe. Posebnost ovog verskog objekta je da se radi o jedinoj preostaloj sefardskoj sinagogi u Vojvodini, jedne od pet preživelih od ukupno 76 koliko ih je bilo pre Drugog svjetskog rata. Uz Novosadsku, Subotičku, Somborsku, koja je pretvorena u upravnu zgradu, i Apatinsku, koju je otkupila Baptistička crkva. Mala sinagoga u Senti u potpunosti renovirana po planovima arhitekte Istvana Vatajija i Sente. Az épület belső terei azok részben lesznek felújítva, ugyanis a belső terek új funkciót kapnak, tehát ennek az épületnek nem lesz tovább jövőben szakrális funkciója, hanem képzőművészeti galériaként fog működni. És abból a szempontból, hogy minél több műtárgyat lehessen kiállítani, kialakítottunk a meglévő galériának egy folytatását a központi térbe, és így alakult ki ez a 400 négyzetméteres hasznos funkció. Az előtérbe természetesen toalettok lesznek kialakítva mozgássérültek részére is, és a galériának a meglévő részébe, a zsidóság részére egy emlékmúzeum rész kerül kialakításra. Stručnjaci U-Mola su od aprila 2021. godine u potpunosti obnovili fasadu, uključujući i čišćenje i restauraciju Davidove zvezde, krov kao i unutrašnjost objekta površine 400 kvadratnih metara. Posebnu vrednost predstavlja spoljašnje uređenje ovog objekta kojem su stručnjaci U-Mola posvetili posebnu pažnju. U saradnji sa nadležnim Međuopštinskim zavodom za zaštitu spomenika kulture Subotica, spoljašnjost objekta u celini je vraćena u prvobitno stanje u svim elementima, a unutrašnjost delimično, jer je dobila novu funkciju. Ponovo je otvorena maja 2023. godine. Vrpcu su presekli Arpad Janoš Potapi, državni sekretar zadužen za nacionalnu politiku u kabinetu premijera Mađarske, Arpad Fremond, predsjednik Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine, i Rudolf Cegledi, predsjednik opštine Senta, čime su zvanično predali zgradu male sinagoge za buduće kulturne svrhe. Planirano je da u delu buduće galerije u ovoj sefardskoj sinagogi bude formiran muzej. U njemu će se čuvati uspomene na Jevreje koji su nekada živjeli u Senti. Objekat Mala sinagoga je zaštićeno kulturno dobro.
vrednovan je kao objekat od vrednosti na osnovu elaborata za utvrđivanje, izradu i dostavljanje posebnih uslova za zaštitu kulturnih dobara i dobara pod prethodnom zaštitom, izrađenog od strane Međuopštinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture Subotica.